Novi event na Hellcase-u, što znači da otvaramo sve kutije po 10 puta. Izašao je novi event na Hellcase-u, tako da ćemo mi otvoriti svih novih 6 kutija po 10 puta da vidimo koja će kutija da nam da najveći profit. Ukoliko i vi želite da probate Hellcase, u opisu ovog klipa imate link Hellcase Rema gde možete da kliknete, registrujete se na sajt preko mog linka i imate 7 centi i 10% depozit bonus. Tako da ukoliko želite da probate ovo što ja radim, slobodno, naravno ukoliko imate 18+. A da vidimo i da li će biti plus ovaj video, s obzirom da prošli nije baš prošao kako treba, tako da ćemo mi lagano da krenemo odmah. Kao što vidite, Black Magic event još 26 dana traje, a da vidimo mi šta ćemo da dobijemo. Znači otvaramo 10 ovih. Ja se iskreno nadam da ćemo mi napraviti toliko lovu da možemo da otvorimo sve ovo, jer imamo samo 2000 dolara, ali vidjet ćemo šta nas čeka, da ne dužimo mnogo. Ajmo, prva kutija, da vidimo šta može da se dobije, okej, nema novi Nightwish, ima tu nešto dobro, nije savršeno, ali da vidimo. Prva, ide prva kutija, otvara se lagano i za početak dobijamo nagu, ili što bi to značilo na nekom drugom jeziku, goli. Ali, da se, ovo ćemo sve da prodajemo, čisto da bi imali para da otvaramo i druge kutije. Ne čuvamo ništa za nas, osim ako ne bude nešto predobro. See ya later! Ovo je crven, ima 1% šansu da dropuje, možda će da bude profit, s obzirom da je 1% šansa, jeste mali profit. Dobro, ali sigurno, polako, ali sigurno, otvaramo treću kutiju, malo ćemo brže da idemo kroz sve ovo. AVP Mortis, okej, Mortis Muerto, ovo ono, da li smo Muerto sa cenom? Jesmo, naravno da smo Muerto sa cenom, idemo dalje, ovo je već četvrta kutija, peta, mislim da je četvrta. Svakako, brzo ćemo da prođemo kroz sve ovo, remote control, ništa specijalno, nije profit, tako da ova kutija tu se negde vrti. Za ovih 10 koliko smo kupili i dalje smo tu na 2032-33 koliko smo bili na početku ovog videa. Ali da vidimo da li ćemo da budemo možda više. Možda Neonoir, vidite u Monster Mashup, Factory New, Neonoir daju dosta love. Ali kakve ja sad već imam, mislim da ja neću dobiti ništa specijalno. Ovo je valjda 7 kutija ili 8 čak. Tako da računit ćemo kao 8. Otvorit ćemo još dve odavde i to je to. Ne znam, vi verovatno ste ispratili koje je, ali ja baš ne mogu da pratim pričom s vama. Klik ćemo ovde, tako da ovu i još jednu, da vidimo za kraj šta ćemo da dobijemo. Da li će da bude nešto dobro, Elite Build ovde, ništa. Uuu, 10 dolara, okej. Ovo je možda čak i povodilo priču. Da smo tu negde sa bonusom, sa plusom, ovo ono, da smo tu na nuli barem, što je poprilično dobro, nije idealno, ali bili smo na nuli iz ove kutije, ja mislim. Idemo dalje, Obsidian Enigma, za ovo nam treba 80 dolara za 10, ili da otvorimo po 2, 5 puta. Možda će tako brže da ide, ajde, po 2, 5 puta da vidimo. 2 u isto vreme, 2 u isto vreme, kad bi palo nešto dobro, uff, Wicked Seek i Slate, znači još 4 puta ovako, ovako mi je lakše da pratim. Ovde smo dobili nazad jednu kutiju, znači veoma veliki gubitak od 8 dolara. Da vidimo možemo li polje u ovoj rundi. 2 Wicked Seeka, 5.000, dobro izgleda ovaj 5.000, moram da priznam. Zanimljivo. I okej, malo bolje, ali nije dovoljno dobro. I dalje smo u minusu. Wicked Seek i Eye of Antenna. Antenu imam na zgradi, ne treba mi i još jedna pamasčina. Tako da, sad smo već u minusu nekih 30 dolara. Ovo i još jedno je ostalo, znači posle ovoga da vidimo šta ćemo dobijem ovde. Cortex možda je skup, ne znam baš koja mu je cena. Nije, definitivno dobili smo jednu kutiju nazad. I za kraj, da vidimo da li može profit iz ove kutije da se vratimo na 2050 Nightmare. I Desolate Space mislim da se nećemo vratiti, braćo moja, mislim da ostajemo tu. Gde jesmo, možda čak mali profit nazad, samo zato što je Star Trek, ali Battles Card, gde je bilo nešto drugo, nije bio profit, opet smo u minus nekih 10 dolara, ali nije toliko strašno. Idemo na sledeću koja košta 25 dolara i treba nam 250 da otvorimo 10 kutija. 50 da vidimo.
Klik ćemo, ajde ovde barem nešto da ispuštuje. Ove dve kutije, moram da priznam da je moglo dosta bolje. Da vidimo u Frontside Misty i Orange DD5. Ne sviđa mi se ovo, definitivno. Dosta veliki gubitak, idemo druga. Ajde, daj bratu nešto dobro. Znaš da možeš da daš na bratu nešto dobro. Straight Protectora 2, jedan je Battle Scarred. Jedan izgleda malo novije, ali da vidimo, naravno, katastrofica još jedna. Treći put, braćo, ne ide dobro. Imamo još tri vrste kutije da otvaramo, ovo za sad nije to to. Nije to, treba nam nešto dosta bolje. Okej, okay, $40, ovo i nije toliko loše, ali sad za sad ova kutija buši. Otvaramo ovo i mislim da je još jedno i to je to. Tiče ove kutije, valjda. Možda smo čak i otvorili 10, tako da ne mogu da ispratim, izvinjavam se. Ali rećemo, nisam pisao profit. Pa zašto sam ja spremio sve ono, nisam pisao profit ni iz jedne kutije. Jao, šta sam uradio, spremio sam bio sve. Vidite, sve sam spremio da pišem. Nema veze, idemo bez. Ovdje nam treba $650 da otvorimo 10 kutija, odradit ćemo istu stvar. Idemo za jedan tap. Ovde možda i neki nož padne, ima dosta dobrih skinova. Ali mi ćemo dobijemo 2 stalkera, jer što da ne. Stalker u pravom životu, stalker kao Mac-10. $24 za kutije koje smo platili 130. Ovo je najveći minus do sad, što je i logično, kutija jel te košta $60 jedna, ali ovo je ogroman minus za sad, ne sviđa mi se uopšte, možda neki nož ili neki bolji skin da nas povadi, ne. Neće ni Vulkan da stane, što znači još jedan minus, idemo abnormalnom brzinom na dole, braćo. Abnormalnom brzinom na dole, ne znam da li ću moći ni da otvorim posljednjih 10 kutija ako ovako nastavimo. Manowar, možda je on skup AVP, nisam siguran, ali barem možda neki profit, pa ne, nije idealno. I još jednom da otvorimo ovo, da vidimo da li možemo Asimov i Akabara. Nije Asimov, ali dobili smo ovaj Akabara Sept. Nisam znao da ovaj auga uliko košta. Idemo bre, $544. Vratili smo se, čak smo u profitu za sada. 100 i nešto dolara. Kakva igra, zbog toga ćemo da otvorimo još jednu kutiju i da idemo na ostale da vidimo. Kakav vi, ne mogu da verujem, $550 i na kraju Manowar i Atomic Alloy. Ovo neće biti verovatno skupo mnogo, ali sva... još jedan, u stvari nije profit, ali $5 profit, dovoljno, nije $5, $35, ova kutija na kraju je ispoštovala maks. Znači nismo prestali, igrali smo do kraja i dobili smo veoma dobar skin. Idemo na sledeću kutiju, treba nam $790 da otvorimo ovo. Idemo odmah da krenemo, vrhunski skinovi, Butterfly Fade, Butterfly Knife, imamo sve, videli ste u prošlom videu kako je, ali da vidimo da li ćemo ovog puta da dobijemo neki profit. Ovo je prva. Odmah je prošao Butterfly Fade, Monster Mashup i Empress. Moglo je da stane na Jaguar, ne bi se bunio da stane na Jaguar. Ali, ovako, bedno. $90 u minusu od prve kutije. Idemo dalje. Jaguar neće, ipak će to biti Print Stream i Monster Mashup. Neki dobar Print Stream možda. Dobar, $80, još jednom minus za sada, ne obećava, imamo još 3 puta, da vidimo da kliknemo jednom, ajde, može li nešto, Asimov i Empress, 2 kalaša, ali da li će biti dobar profit? Ako ste sumnjali, naravno da neće biti, ne znam šta ste očekivali, imamo još 2 puta, ova 2 puta možda ispuštuju neke rukavice, neki nož, bilo šta. Naravno da neće. The Empress i Monster Mashup, još jednom. Nije dobro, ali smo tu i dalje oko 2000, mislim nismo više tu i dalje oko 2000, $1600. I da vidimo još za kraj Print Stream i Monster Mashup koji mi deluje kao Factory New ovog puta. Da li može profit, barem iz ove? Može profit, $200, $205,
Na kraju smo uspeli, barem iz ove kutije, $50, ali veliki minus. Imali smo 2100 i nešto pre početka ove kutije, $300 minus. Ne bih preporučio ovo, kao što ste videli u prošlom klipu. Za sada ova kutija je za izbjegavanje, ali kutija koja može sve da promeni za večeras je najskuplja kutija koja košta $130. Mi ćemo da otvorimo dve istovremeno, 5 puta, znači 10 ovih kutija. Imamo vrhunske noževe, imamo sve, da vidimo da li može nešto da nas ispoštuje. Nećemo da žurimo, znači da odugovlačimo mnogo, nego ćemo da krenemo odmah, pap, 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 pap. Nož odmah, Tiger Tut! Neće Tiger Tut, ali Sunset Storm i Shantikos Fire. Da li može neki dobar ba... Uuu, Sunset Storm odmah, $252! Nije plus, ali je okej. Okay. Vratilo je lovu maltene. $10, s obzirom da smo 260 uložili. Naravno, što više uložemo, više ćemo i da gubimo, ali da vidimo. Drugi put, još 3 puta posle ovog, da li može neki nož, opet stajemo. Opet prolazimo pored Tiger Tuta, mora da da barem jednom i player tu MK, ne bi bila loša. Ali Shantiko 83, veoma veliki minus. I ovde su nas izbušili na maks, braćo, $180. Uff. Nebo nije baš dobro, još 3 puta, ovo je treći put, znači sad još 2 puta. Da vidimo, headshot, okej. Okay. I Shantikos Fire headshot, možda bude neka dobra, a možda bude katastrofa, $95, još jednom veliko bušenje. Veoma, veoma veliko bušenje, ako mene pitate. Goreko, ako niste iskoristili, znači promo kod Rema, apply obavezno, ako već i dalje pratite ovaj klip. Imamo još 2 puta, ovaj i još jedan, da vidimo. Ajde, molim te, znači ovo je $260, moraš da isputuješ. Ja vidim player 2, ali Battle Scar, da ovo neće biti dobro. I Stained Glass, MP9, kao ovo će da bude možda i naj... Uuu, čak je Stained Glass skuplio player 2, dobro. 130, znači 50% u minusu i... Da vidimo, još jedna kutija. Otvara se, ajde sad, sad barem nešto, neki veliki profit, da se vratimo na 2000, nož, bilo šta. Stained Glass i headshot, braćo, ali su nas ispušile ove skupe kutije. $160 na kraju, ali to jednostavno, ja mislim da nije dovoljno. Nije dovoljno kad smo ovoliko, znači na kraju, od početka, kad smo otvarali ovi, znači otvorili smo 60 kutija. Večeras i dobili smo, znači u minusu smo, ogromnom, oko $800. Ne baš najbolja investicija, ali možda će vama, eto sad, s obzirom da sam ja sve izotvarao, sada ćete vi imati veću šansu možda da dobijete, ne znam to kako tačno ide, ali vidim da su ljudi dobijali M9 Bionic Slotter od $1300, Black Laminate Karambit, a ja ništa. Možda u sledećem klipu, vidjet ćemo, vi uživajte u ostatku večeri pa se vidimo u nekom sledećem videu. Pause.